Leto, sezona godišnjih odmora, ali za odeljenje opštinske inspekcije nema odmora. Šta se trenutno radi? Sada trenutno inspektori intenzivno rade na kontroli zauzeća javnih površina, znači letnim baštama, rashladnim uređajima i frižederima, kao i prodaja na javnoj površini bez odobrenja. To se često nam se pojavljuje, prodaja lubenica i povrća i voća na javnim površinama, tako da inspektori izlaze na teren, uklanjaju prodavce koji nemaju odobrenja za zauzeće i za prodaju na javnim površinama. Kakvi su rezultati? Jel se ugostitelji malo pod ovim toplim suncem šire bašte? Pa ne. Dosta dobro dosta se ugostitelji pridržavaju, znači bašte su postavljene u skladu sa rešenjem koje im je izdato od strane odeljenja za urbanizam i s tim što nema bašta koje su postavljene bez odobrenja. Znači sve bašte koje su postavljene na terenu imaju rešenje o odobrenju i postavljene su u skladu sa uslovima koje su dobijene uz rešenje. Velike vrućine, kako je sa držanjem domaćih životinja? Problem postoji, ostali su, znači mi smo proveli akciju gde smo zabranili držanje domaćih životinja i naložili da se izmeste domaće životinje iz objekata gde ne postoje uslovi za držanje istih, međutim manji broj građana je i dalje nastavio da drži domaće životinje, tako da ćemo podneti prekršajne prijave protiv istih. I što je još aktualno ovih letnjih dana? I sada provodimo akciju, znači inspektori kontrolišu prilikom odloženja smeća, kontrolišu da li korisnici usluga, znači građani i privredna društva i preduzetnici, da li se pridržavaju odluke o održavanju čistoći deponija, odnosno da li odlažu komunalni otpad u tipske sudove kako je to predviđeno odlukom. To je na neki način velika pomoć javnom komunalnom preduzeću Komunalac da on može efikasnije da radi svoj posao. Da, sada u principu smo zajedno krenuli u tu akciju, znači kontrolišu inspektori, znači u dane kada se odvoze smeće, kontroliše se da li građani odlažu smeće u tipske sudove. Mnogi su problemi što se tiče tog komunalnog reda ili nereda, međutim javnost, a i pojedine institucije najviše očekuju od inspekcije, od inspekcijske službe. Da li ta saradnja koju sad realizujete sa Komunalcom treba da bude model i za druge oblasti komunalnog reda ili nereda, da zajedno učini se više? Mi se u principu svi zajedno trudimo da komunalni red na teritoriji opštine Inđija bude na zadovoljavajućem nivou i smatram da jeste na zadovoljavajućem nivou, s tim što gde postoji neki problem pokušamo rešiti i rešava se. Kakva je saradnja sa građanima? Ipak su oni najzainteresovaniji da bude im uredno u njihovim krajevima. Pa imamo saradnju i sa građanima, s tim što postoji još i uvek je stalno aktuelno problem divljih deponija gde u principu građani odlažu smeće tamo gde nije dozvoljeno i pored toga što Komunalac, javno komunalno preduzeće, odvozi komunalni otpad, redovno se odvozi smeće, znači imaju sve mogućnosti da se ne prave divlje deponije, ali nesvesni građani i dalje prave divlje deponije i niko neće ni da ih prijavi. I ako ih zateknu, neće da ih prijavi. I za kraj ovog našeg razgovora da vas pitam još kakva vam je saradnja, odnosno kakvi su efekti kada već dođe do određenih pokretanja prekršajnih i drugih postupaka sa prekršajnim sudom, a sudstvo je sad reformisano, da li ima boljih rezultata? Pa u principu po našim zahtjevima su prekršajni sud u Rumi rešava. Mislim da će to biti i u buduće još bolja saradnja i sad imamo dobru saradnju. Vidimo u vašem izveštaju ima nekoliko i slučajeva zastarelih. Čija je to, da tako kažemo, greška? Pa pitanje, to je već postupak. U principu u svakom tom nekom aktu postoji obrazloženje zbog čega je došlo do zastarelosti postupka. To je postupak
prekšaj zastarevaju za 2 godine od učinjenog prekšaja ako se ne okonča, i to je po zakonu tako. Dakle, možemo zaključiti svi zajedno po malo ili po onoliko koliko treba i bit će više reda u našoj opštini. Da, svako sa svoje strane da doprinese najviše što može i bit će to u redu sve.